podrška i prepoznavanje kvaliteta u okruženju u kojem poslujete je jako važna. Tako su mogućnost da napreduju zajedno pronašle i ova dva preduzeća, Sigma i javno komunalno preduzeće Komunalac iz Kule. Saradnja po pitanju školovanja i zadržavanja kvalitetnih kadrova je u ovom slučaju takođe važna, jer je usmerena ka rešavanju problema zajednice u kojoj se posluje. Proizvode, odnosno njihove uređaje za hlorisanje vode, između ostalog ima i javno komunalno preduzeće Komunalac Kule, kao i mnogi drugi vodovodi u okruženju. Oni inače te uređaje prate i kontrolišu daljinski svoje centrale u Crvenki, ali i za sve druge vrste konsultacije kada je u pitanju hlorisanja i pre svega ta dezinfekcija vode, čime se oni prvenstveno bave, odnosno taj uređaj je prvenstveno za to namenjen. Mi imamo tu sreću da su oni naše komšije i da možemo da ih ovako i neformalno kontaktiramo i pitamo za neki savjet. Bez obzira što pripada javnom sektoru, ovo preduzeće posluje po istim standardima kvaliteta i već 3. godinu za redom je dobitnik nagrade za poslovnu izvrsnost. Mi jednostavno ne možemo da obezbedimo dovoljan broj kvalitetnih, recimo, majstora ili čak inženjera da ih zaposlimo, bez obzira zato što imamo potrebe za njima. Jednostavno, to je činjenica. U malim sredinama teško naći lekara ili specijalistu, a kamoli, ne znam, hidroinženjera ili jako dobrog stručnjaka za vozilo i neku specijalnu opremu. I tu sve više se otvara prostor za saradnju sa privatnim sektorom, bilo iz naše opštine ili iz okruženja. Mi u Somboru imamo nameru da ovde formiramo integrisani univerzitet koji posle treba prerasti u univerzitet, zadržati mlade ljude, pre svega se obrazuju u svom gradu, a kasnije im kroz radna mesta ponuditi da ovde i ostanu, jer bez egzistencije zasnivanja nekog radnog odnosa vi ne možete da formirate porodicu, nemate interes ni da ostanete u ovom gradu. Grad Sombor ima ogromne potencijale, ja sam samo naveo neke u početku, ali u svakom slučaju uz sve ove potencijale koje imamo, uz neke ljude, pre svega pamet koju treba zadržati ovde, a grad Sombor finansira u jednom delu mlade ljude i njihove studije, trebalo bi možda sistem promeniti i od ljudi koje finansirate na neki način planski to raditi, da biste za 4 godina dobili kadar koji ćete vratiti u svoj grad i znanje koje ćete koristiti posle za razvoj svoje opštine. To nisu samo, da kažemo, neke plakete ili neke ovako stvari koje nama služe da bi se uslovničeno time pohvalili, nego stvarno su standardi i procedure koje su nama olakšale poslovanje, ubrzale poslovanje i napravili da budemo što efikasniji u svom radu. Skoro 10 godina ovo preduzeće se bavi podizanjem svesti građana o očuvanju životne sredine i kroz procese sakupljanja i selektovanja PET ambalaže, čime se smanjuje otpad na deponijama. Možemo da kažemo da je preko 600 tona PET ambalaže do sad sakupljeno, ili ti negde oko 12-13 miliona flaša pojedinačno. A slikovito rečeno, negde oko 12 do 13 olimpijskih bazena, znači govorimo o kubikaži, o kubnih metara, o koliko smo sačuvali naše deponije. S jedne strane, kada je sam posao dobro organizovan i osmišljen, a s druge strane, kada su građani dobro informisani, da onda je ceo posao uspešan. Građani već više godina svake druge subote iznose PET i taj PET se prikuplja direktno, znači, od građanja. Znači, to je primarna selekcija. Odziv je jako dobar, ima problema koji se rešavaju, ali suština je da količina PET-a, ona prva, znači, mera jeste da količina PET-a koja bi završila na našoj deponiji, ona je sada drastično smanjena. Zadnjih godina pokušamo kod najmlađe populacije, dece u vrtićima, u predškolskim ustanovama, u školama osnovnim, da kod njih ne da se promeni, nego jednostavno da sazri ta svest od samog početka, jer hteli ne hteli morat ćemo mi stariji da menjamo svest o tome, jer ako ništa drugo, drugi će nas naterati.
Posebno mesto u radu zauzima i Zoohigijena, čiji servis je građanima dostupan 365 dana u godini, u okviru kojeg je izgrađen azil za pse i mačke. Zoohigijena je kao jedan mali azil u jednoj relativno maloj opštini imala u 2015. godini 77 udomljenih pasa, imala je preko 40 pasa koji su vraćeni svojim vlasnicima po raznim osnovama, znači negdje 100 pasa koji su samo prošli kroz naš azil i završili kod svojih novih ili sada novih i starih vlasnika i negde oko 100 pasa koji je praktično stalno na azilu smešten i ta služba jako dobro funkcioniše. Moraju ljudi kao prvo da vole životinju, da u tom prvom kontaktu sa psom na ulici ostvare neki pozitivan kontakt da bismo ga uhvatili rukom bez nekih priručnih sredstava. Najvažnije je da volite to što radite. Znači da pomognete tim nezbrinutim životinjama, da im pružite pažnje, hrane, nege i zdravstvenih usluga normalno. Znači imamo 2 ambulante, imamo operacijnu salu, sav potreban alat za sterilizaciju pasa i mačaka, imamo aparate za sterilizaciju alata, imamo jednog veterinara po ugovoru koji je 24 sata nama dostupan, znači dolazi čovek svakodnevno i po našem pozivu. Znaju da budu zahvalni. Osjete oni dobroću ljudi i osjećaju zahvalnost kad im se pruži pomoć. I eto, molim građane i ovim putem, ako ima neko od zainteresovanih, imamo jako divnih pasa da dođu i da udume psa.